Može za 5 sekundi, a? Dobro. Poštovani gledalci, večernjeg programa na televiziji Kanal 25, naš današnji gost biće Slobodan Samardžić, koji je potpredsjednik Demokratske stranke Srbije. Imamo dosta povoda za ovaj naš razgovor. Pre svega, glavni povod je tribina Demokratske stranke Srbije, koju večeras organizuje opštinski odbor DSS-a. Gospodine Samardžiću, pre nego što vam naravno zaželimo dobrodošlicu u naš studio, recite nam šta ima novo, osim što je zima stigla u naše krajeve. Najpre hvala na pozivu, a što se tiče pitanja, pa nešto zadnjih 2-3 dana nema ničeg naročitog novog u političkom svetu, što je čudno jer kod nas su noviteti gotovo svaki dan. Evo, zima je stigla baš na vreme, tako, za Svetog Nikolu. Da. I to je, dakle, nešto što je očekivano, što je istovremeno novo, zato što su bili nenormalno topli dani pre toga. Verovatno će se i malo produžiti zima tokom proleća. Ne znam, pravo da vam kažem, sa meteorološke tačke gledišta, sa političke tačke gledišta, zima u Srbiji već jako dugo traje, bez obzira na smenu godišnjih doba, tako da bojim se da će se produžiti. Kako vi lično komentarišete političku scenu u Srbiji u 2011. godini? Pa ona se okretala oko te nesretne kandidature. To je bila neki cilj i neka mantra koju je vladajuća struktura forsirala tokom 2011. godine. I podređivanja svih događaja u državi tom cilju. Malo je čudno zato što kandidatura nije neka naročito visoka stepenica u procesu evropskih integracija. Sve i da smo je dobili, tu ne bismo imali nikakav boljitak zahvaljujući takvom jednom statusu. Da. Tako da je tu lestvica podignuta visoko, nije kandidatura dobijena, ali nam je Evropska unija polako otvarala, tako kažem, svoje karte sve vreme i onda se do pre par dana i nije znalo i znalo se, a sada se potpuno zna da je zapravo uslov za tu kandidaturu priznanje Kosova od strane Srbije. Kad kažem nije se znalo, nisu znali oni koji nisu želili da znaju. Što se tiče Demokratske stranke Srbije, nama je bilo jasno u onom momentu kad je potpisan sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom, a to je bilo 29. aprila 2008. godine. Budući da je taj sporazum potpisan sa Evropskom unijom i sa 27 država članica i budući da je do tada 22 priznalo Kosovo kao nezavisnu državu, trebalo je da bude jasno da će one, a najjače među njima naročito, insistirati na tome da i Srbija prizna Kosovo ukoliko nešto od Evropske unije zahteva. Tako da se to zapravo znalo više od 3,5 godine, ali je cela zvanična priča bila drugačija, jel, da se može istovremeno i ići u Evropsku uniju i očuvati Kosovo, a zapravo Evropska unija je de facto to stavila kao ili-ili varijantu, da, čistu alternativu i konačno zadnji dana u vezi sa nedobijanjem kandidature smo shvatili da je zapravo uslov da se odreknemo Kosova da bismo dobili kandidaturu za Evropsku uniju. Šta ta politička nezavisnost Kosova ima za neku dalju posljedicu po vama? Pa ona je sama po sebi strašna posljedica. Znate, to je prosto proizvod jedne nelegarne radnje koja se u međunarodnim odnosima zove secesionizam. I to ne samo da nije dopustivo po međunarodnom pravu, nego i kažnjivo. Međutim, ovde je stvar komplikovanija utoliko što je veliki broj zemalja, pre svega zemlje Zapada, što je prihvatilo ovu secesiju, nelegalnu radnju kao kvazi legalno. Tako da je to samo po sebi strašno i jedan užasan presedan za međunarodne odnose uopšte. Još jedino ostalo da Srbija to prizna pa da onda sve bude u redu. I zato se oko Srbije toliko i igra. Što da. Znači da je međunarodno pravo ipak u nekom smislu u dejstvu. Jer Srbija ako prizna nezavisno Kosovo, onda će biti sve u redu sa stanovišta međunarodnog prava. Država može da se odrekne svoje teritorije ako želi. Niko je, dakle, neće narediti da se ne odrekne. Eto, oko toga se sada lome koplja da li će Srbija da prizna ili ne prizna. Naše mišljenje je da Srbija to već čini de facto, da, u mnogim svojim činovima, u vezi s ovim dijalogom, prihvatanjem mnogih od tih sporazuma koji zapravo znače odvajanje Kosova od Srbije.
ostalo još nekoliko tih stvari nezavršeno i Srbija će biti u prilici da prizna to, zato što ima takvu vladu koja je spremna na to da bi dobila tu kandidaturu, dakle ako ne u decembru, što već je jasno da nije, onda u martu iduće godine. Da. Koliko je realna, kao ću da mi kažete baš tu priču, da li je zaista realno da Kosovo bude odvojeno od Srbije i da na takav način funkcioniš? Pa vidite, to nije normalno. Znate da se tako u današnje vreme odcepljuju delovi teritorije jedne međunarodno priznate države. To je bilo do Prvog svetskog rata ili do drugog uobičajeno. Međutim, posle Drugog svetskog rata, posebno u Evropi, to je jedna zaista praksa bez presedana. Da. Tako da, kad pitate o realnosti, to jeste realno zato što su velike zapadne sile pritisle na tu stranu, ali ne mora biti realno ako država na to ne pristane. Znači, reč je o tome da država i faktički i pravno, dakle i de facto i de jure ne pristane na to, onda se može taj način delovanja zapada tretirati kao neka vrsta okupacije. Da. Protiv koje mi ništa ne možemo da uradimo, ne raspolažemo dovoljnom silom da odbranimo teritoriju. Ali okupacija je, kao što svi znaju, jedno neredovno i nestalno stanje. Ono se menja posle određenog vremena u smislu je ponovnog vraćanja teritorije. Ako Srbija ne prihvati tako stanje stvari kao gotovo, onda imamo šanse da vratimo Kosovo. Ako prihvati, onda nemamo nikakvih ni šansi ni nada da ga vratimo. I tu se da, dakle, igra vodi oko vlade u Beogradu i njenog predsjednika i tako dalje, da se prihvatanje granica, koje se već prave manje više, zato su barikade na ova dva prelaza, i prihvatanjem jednog manje više izjednačenog statusa Kosova na međunarodnim konferencijama, ta stvar dovrši. I još preostaje samo povlačenje naših institucija sa Kosova, da se ona dovrši i da onda bude istorijski gotovo. Mi se borimo kako objašnjavate dosadašnje angažovanje predsjednika Srbije Borisa Tadića u vezi pitanja Kosova? Pa ono je, dakle, neuobičajeno za predsjednika države koji je položio zakletvu da će braniti suverenitet i teritorijalni integritet države, i u toj zakletvi postoji i izričito da će braniti Kosovo kao deo Srbije. Dakle, sve što on uradio u tom pravcu je suprotno i ustavu i toj zakletvi. On je zapravo, tako da kažem, rodonačelnik i glavni akter u toj igri postepenog i prećutnog priznavanja Kosova. Znači, što se mene tiče, sve kritike idu na njegov račun. A vidi se da je ovako dosta iscrpljen, tako mu je stanje, oslabio je dosta, ima neki pritisak sa strane konstantno. Zaista mu nije lako u tom delu. Ako je čovjek malo realno postavio. Da, pa da vam kažem, to je njegovo privatno stanje, ja ne mogu o tome da sudim. Ja mislim da bi on bolje izgledao da je dao otpor. Evo, imate kod Koštunice, prosto čovjek je, dakle, sa sobom potpuno načisto. Da. U svojoj politici pružanja otpora nezavisnom Kosovu. I nema šta stanje da se pogoršava. Ne mogu sad da sudim, nisam psihijatar i tako dalje. Ali negde kao čovjek posmatrajući, pretpostavljam da je tu faktor nečiste savesti u igri. I da je to je taj njegov loš izgled koji je sam prihvatio i priznao da je to tako, izraz takvog jednog stanja. Kako je izgledao period kada ste vi bili ministar za Kosovo i Metohiju? To je bilo nekih 14-15 meseci. Je bi mogli da napravite neku paralelu između tadašnjeg vašeg rada i sadašnjeg rada Borka Stefanovića? Da. Pa ta razlika je jako velika i neuporediva. U to vreme vlada je bila spremna da brani Kosovo na svim raspoloživim sredstvima. Mi smo kao prvo imali i izborili se u okviru vlade za veći budžet za Kosovo. Naš stav je bio da mi moramo kontrolisati i upravljati najvećim mogućim teritorijom u okviru na Kosovo i Metohiji. To se podrazumevalo da sve opštine gde Srbi žive u većini budu pod našom upravom, i sva naselja u kojima Srbi žive, makar bila i najmanja, i to su dakle naselja južno od Ibra, i naravno opština Štrpce, gde su Srbi u većini, da bude pod našom upravom i našom kontrolom. I to se stvarno tako i događalo.
Mi smo, dakle, u tim delovima gde smo mogli, delovali kao država. Da. Dakle, kao Srbija imali smo, dakle, prvo opštinsku strukturu, potom imali smo tu mrežu kancelarija, od centralne kancelarije u Mitrovici do 7 kancelarija širom Kosova, gde smo davali usluge administrativne stanovništvu. Imali smo, dakle, veći budžet, više smo plaćali naše ljude koji tamo rade u državnoj službi, dakle lekare, profesore, učitelje, službenike u oblasti socijalne politike, onda ljude koji rade u javnim preduzećima, onoliko koliko ih ostalo i u opštinama. Da. Oni su dobijali te dvostruke plate koje su zapravo bila nagrada za posebne uslove života. Mnogima se to u Srbiji nije sviđalo, ali njihovi uslovi života su veoma strašni i kogod je želao, mogao je da ode na Kosovo da živi, da uživa te blagodeti, te dvostruke plate. A naravno ne radi se o blagodeti, nego se radi o jednom životu na granici egzistencije. I prema tome, normalno je da je država tu ulagala u te ljude, posebno u stručnjake, u ljude profesionalce koji su radili posao. Potom radilo se i u oblasti infrastrukture. Građeni su putevi koliko je to bilo moguće, otvarane zanatske radionice i tako dalje. I potpuno atmosfera je bila drugačija. To je što se tiče rada na Kosovu. A što se tiče pregovora koji su tada trajali, mi smo upotrebili svo naše znanje maksimalno u zemlji da postavimo jedan predlog rešenja koji će zadovoljiti Albance u njihovoj želji da budu, tako kažem, samostalni. Dakle, da imaju maksimalnu autonomiju u okviru Srbije i da nemaju sa Beogradom gotovo ništa, a s druge strane da u svakom drugom pogledu to bude deo teritorije Srbije. I posebno da Srbi na Kosovo i Metohiji imaju svoju direktnu vezu sa Beogradom. Stiče se utisak da je sada stanje potpuno suprotno nego u vremenu kad ste vi bili ministar. Pa to je za svega nekoliko meseci okrenuto. Znate, prosto politika vlade je bila da popušta u tim stvarima, da polako diže ruke sa Kosova. To nije do kraja izvedeno, ja moram to reći. Još uvijek je obrazovanje, naročito na severu, pa i u drugim delovima Kosova i zdravstvo u rukama Srbije. Međutim, to je jedan proces koji polako znači povlačenje države iz tih svih službi. I imajući u vidu i ovaj ultimatum koji je Angela Merkel iznala Tadiću u krajem avgusta, da Srbija se povuče iz takozvanih paralelnih institucija, pri čemu, razume se, nisu one paralelne, to su institucije države Srbije, paralelno su ove albanske. Ali da. Bio je takav zahtev, od tada pa nadalje ja primećujem da vlada se više popušta u toj stvari i da će jednog dana polako ostvariti taj zahtev. Ako bude ostala tu gde jeste, ja se nadam da neće. U čemu se još ogledao taj vaš rad u tom periodu kad ste vi bili ministar? Pored te dosta dobre ekonomske situacije na Kosovu i tako dalje. Koja ja moram reći, nije to bila dobra situacija. Ja sam tamo išao svaki dan. Da kažem, malo bolja nego što je bila. Ona je bila bolja nego danas što je. Inače, da. Ona je bila uporedno gledano očajna, naročito južno od Ibra. Mi smo pomagali ljude koliko smo mogli, ali to je prosto, oni žive diskriminisano i bez slobode kretanja i bez posla i tako dalje. I to što im je Srbija davalo, toga su živeli. Najveći broj ljudi, naročito južno od Ibra. I više sam tu video bede i čemera nego ikad u životu, to moram da kažem. Ali Srbija je tu prosto bila neka nada, pomagala je koliko je mogla i prosto pokazivala pre svega zapadnim silama da je stalo do Kosova. Jedno je kad pričate, znate, Kosovo je naše, nećemo ga se nikad lišiti i tako dalje, a druga je priča kad ste vi prisutni sa vašim novcem, sa vašim upravnim aparatom, lično. Recimo, razlika je velika u toliko što smo mi slobodno se kretali pokrajinom. Mi smo išli svugde, u svako mesto gde smo hteli i sa ljudima smo razgovarali. Dakle, ili da, njima su bila ograničena kretanja, smeš ovde. Jeste, ali smo mi išli kod njih i službenici ministarstva imali su vrlo učestale komunikacije sa tim ljudima i oni su znali da je Srbija negde tu, da ne može da postigne onoliko koliko bi njima trebalo, ali u svakom slučaju brine o njima. Sada su prosto prepušteni sebi samima i neki su odlučili da glasaju za ove albanske institucije, da ulaze, da nešto rade u lokalnim samoupravama koju plaća Priština, da bi preživeli. A to je sve posljedica lošeg delovanja naše vlade. Je li bilo neki politički pritisak na vas konkretno u to vreme?
Ne, pazite, nisam imao nikakav problem. Tu i tamo su bila neke pretnje od strane visokog predsednika, generalnog Da. sekretara. Bio je Joachim Riker tada. I on je umeo da mi okrene telefon i da kaže nemojte da dolazite na Kosovo. Ali ja sam imao, tako kažem, slobodan pristup i događalo se da mu se javim iz Mitrovice i da ga pozovem na sastanak, a da on nije ni znao da sam ušao. Bilo je par takvih slučajeva, ali oni nisu u celini to sprečavali, šta više uvek su na administrativnom prelazu, zapravo u Mitrovici, bolje rečeno, kad smo išli južno od Mitrovice, davali policijsku pratnju. Nije im bilo od koristi da nas Albanci napadnu, recimo, i onda su davali policijsku pratnju, zahvaljujući koje smo mi takođe mogli slobodno se krećemo, ali to je status koji smo mi izborili kod njih. Da. Kad su ljudi preselili dolazili, kad nisu davali otpor albanskim policajcima, onda je UNMIK digao ruke od njih, pa im nije više dao pratnju u slučaju sadašnjeg ministra. U čemu je razlika, recimo, vaše politike i sadašnje politike Borka Stefanovića kad je konkretno Kosovo u Pa pitanju? da vam kažem, to je nebo i zemlja. Ja sad moram neskromno to da kažem, gledam kako vodi taj dijalog. Tu nema Da. ničeg od naših ideja. Tu je evidentno da on preuzima, dakle, rešenja gotova koje mu daje Robert Cooper, koji je posrednik, kao što znate. Cooper predstavlja Evropsku uniju koja je cilj da Kosovo bude nezavisno. Prvo, prihvatiti takvog posrednika je već odluka da gubite. A drugo, kako stvari odmiču, mi vidimo zapravo tu nema nikakvih interesa Srbije ili za Srbe. To se sve prihvata ono što Albanci traže, a Evropljani to nameštaju polagano. I tu nema, dakle, nikakvih velikih priprema ili nekih ideja kako bi se iz toga izašlo ili nekog otpora, da recimo da se to odbaci. Evo recimo, sad ću da ilustrujem sa tim primerom ta tema koja će tek doći na dnevni red, promena imena i statusa Kosova u međunarodnim regionalnim konferencijama. Kosovo traži da bude Kosovo Republika. Da. Oni su status rešili 2006. godine kad je napravljen sporazum o zoni slobodne trgovine u jugoistočnoj Evropi. Kosovo je tada predstavljao UNMIK. I to je bilo po rezoluciji 1244. I predstavnik UNMIK-a je potpisao taj sporazum u ime Kosova. I to dan danas piše na tom sporazumu. Meni nije jasno zašto su naši pristali da uopšte o tome razgovaraju. Da. Jer to je rešeno pitanje. Ako vi dopustite da se to pitanje otvori, onda ste gotovi. Onda je kao da siledži pustite da stavi nogu u vrata. Da, On da, vam da. zvoni na vrata, je li I čim lopov? stavi nogu, već Jeste, vi problem je. vidite kroz špijunku da je to lopov, ipak mu otvarate vrata. Pa naravno da će onda stavi nogu. I sad, Bože moj, naši se bore da izbore najbolji status. A pustili su im, jer, a nisu morali. Mogli su da kažu, morali su, to je rešeno. To je osnivački dokument, UNMIK je to potpisao i to je gotovo. Ako hoćete da menjate, imate postupak. Moraju sve potpisnice se s time složiti. Što ne bi bio slučaj. I stavite ad acta temu, potpuno. Ne, vi ste radi izigravanja, jel, tako kažem, benevolentnosti prema Evropskoj uniji, da se više dopadete, prihvatili to kao, jel, način da eto kao dobronamerno pregovarate. I onda je normalno da gubite. Da li biste vi lično bili danas u koži Stefanovića? Pa Da ponovo ne, preuzmete tu ulogu koju ste nekad imali? znate šta, ja tu ulogu ne bih nikad preuzeo. Znate da se donese rezolucija kojom će se razgovori o Kosovu preneti sa Saveta bezbednosti na Evropsku uniju. To može da uradi samo onaj ko je spreman na to da preda Kosovo. Jer u Savetu bezbednosti vi imate zaštitu. Tu postoje zemlje i to nije samo Rusija i Kina, nego jedan broj nestranih članica koje permanentno podržavaju Srbiju. Dakle, zemlje koje će podržati Srbiju. U Evropskoj uniji nemate. Jednostavno, tu rukovode Nemačka, Francuska i Velika Britanija. A one su sve zemlje koje su već priznale Kosovo i koje besomučno guraju to priznanje i sile Srbiju da polako prizna. Znači, ako vi prihvatite takav transfer institucije međunarodne koja će brinuti o Kosovu, znači da ste prihvatili rezultat. A cilj Evropske unije je da Kosovo bude nezavisno. Vidite, ja ne bih nikad sebe mogao da vidim u takvoj ulozi. Jednostavno ne bih prihvatio. Da. A ako Kosovo zaista bude nezavisno, šta će biti s ovim ostalim delovima Srbije? Konkretno sa Vojvodinom, sa Raškom, Pa, jer da postoji vam kažem, mogućnost da oni dobiju neku autonomiju? pitate ako Kosovo bude nezavisno, ono neće nikad biti nezavisno što se Srbije tiče. Makar vlada prećutno i priznala. Jer druga vlada koja bude došla, ona će poništiti te akte.
i prosto će se, tako da kažem, konflikt ponovo otvoriti ili bolje reći... Da, bit će puj pik nevažljivo, taj sistem. Pazite, nije to jednostavno tako puj pik, znate, nego prosto država ima pravo da poništi akte. Jest. I to će učiniti sasvim sigurno. I ponovo će vratiti stvari na staro. Verovatno će Evropska unija najpre kritikovati tu meru i tako dalje, a na kraju će morati da prihvati to kao takođe realno stanje stvari. I ako neko bude želao mir u tom delu sveta, moraće da otvori novi pregovarački proces upravo oko statusa. Ono što je prekinuto sa intervencijom Martija Ahtisarija i one trojke, ako se sećate. Oni su posle jednog vremena pregovore rekli stop, više ne može. Nas ne interesuje kompromis, nas interesuje rešenja. Šta je rešenje nezavisno Kosovo? E pa izvolite bez nas. Znate, to je tako. E, to se mi moramo vratiti na te ponovne pregovore. Je li imate li informaciju koliko dugo traje taj problem Kosova? Pa vidite, on traje najmanje od Berlinskog kongresa, od Prizrenske lige na ovamo. To je 1876-78. Znači, u konfliktnom, latentnom i manifestno konfliktnom obliku, ona traje, dakle, 130 godina. I to je stari problem, jel, oko teritorije, ali mi tu prosto imamo jake, tako kažem, zaštitnike, to je međunarodno pravo koje ne priznaje secesiju, a garantuje suverenitet i teritorijalni integritet. I to su povelje Ujedinjenih nacija i rezolucije 1244. Povelja koja načelno to garantuje i 1244 koja garantuje Srbiji kao Srbiji. To je međunarodno pravni dokument koji je produkovao Savet bezbednosti i on je živ i danas. Na tome vi tu imate jake adute, tako da kažem, i to više nije spor oko teritorije, nego spor je zapravo oko statusa Albanaca na toj teritoriji. A to je međunarodno pravna teritorija Srbije. I onda se vraćamo na onaj početak. Kakav status Kosova u okviru Srbije u dogovoru sa međunarodnom zajednicom? To je nešto o čemu tek treba razgovarati. Koji su još glavni problemi u Srbiji trenutno, osim tog stanja na Kosovu i oko teritorije, i oko te nezavisnosti i tako dalje? Koje vi ovako probleme vidite kao najbitnije trenutno? Pa jako je puno problema i prosto ova vlada koja 3,5 godine deluje nije ni jedno pitanje, dakle ni približno počela da rešava ili pomogla da se rešava. Prvo ekonomija, ona je u potpunom rasulu, sa vrlo velikim sunovratom i svim lošim pokazateljima. Samo da uporedimo sa periodom 2008. godine, dakle posljednja godina u kojoj Koštuničina vlada koja je krenula 2004. godine, to je njegova druga vlada, ali kontinuitet bio četiri godine, da se uporedi sa time prosečni lični dohodak je manji za 120 evra. Onda rast društvenog proizvoda je bio 6 do 6,5% redovno svake godine. Sada imate u većem delu ovog perioda 3,5 godine, dakle imate negativnu stopu rasta. Sad je negde na nuli sa prognozom da maksimalno može biti 0,5 u plusu za iduću godinu, što se mene tiče i takođe neverovatno. Imate nekih 300 do 400.000 novih nezaposlenih ljudi. Samo za ovih 3 godine, dakle, nezaposlenost je dostigla do negdje 22-23%, što je vjerojatno najveće, nevjerojatno je sigurno, najveća nezaposlenost u Evropi. Dakle, ekonomski pokazatelji su zaista katastrofalni, a potom imate i jednu, tako da kažem, čudnu državnu strukturu. Evo, recimo, statut Vojvodine i zakon o nadležnostima je neustavan. I mi smo to, kao Demokratska stranka Srbije, postupak pokrenuli pred Ustavnim sudom pre 2 godine, tek je sada bila prva javna rasprava. Dakle, na nekih bar 30 do 37-8 tačaka tog statuta, on direktno krši Ustav. Takođe i zakon o nadležnostima Vojvodine, gde se zapravo pokazuje da se ta proširena autonomija, odnosno na ono koju Ustav ustanovljuje, nameće, dakle, na neki nasilan manje više način. Čim se krši zakon i ustav, to je neka vrsta primene nekog nasilja. Potom imate do vrlo nedefinisanu situaciju u Raškoj oblasti. Tamo predstavnici Bošnjaka, tom nacionalnom veću Bošnjaka, insistiraju također na teritorijalnoj autonomiji. To je njihov cilj i oni otvoreno kažu mi samo s Beogradom hoćemo da razgovaramo o tome, nas ne interesuje lokalna samouprava, ovo što nam zakon i ustav dopuštaju ili omogućavaju. Tu se traži mnogo više
imate dosta, znate, pokazatelja lošeg delovanja nacionalnih manjina, ispoljavanja nelojalnosti prema državi, da, i na zvaničnom i na faktičkom planu. Pa evo, već sam nabrojao puno pitanja koje su... U kom su... smislu ste htjeli da kažete to za nacionalne manjine? Kako one deluju? Pa evo, recimo, ja sam pomenuo Bošnjake u Raškoj oblasti, deo njihov. Sad, ne govorim ja o ljudima, o pripadnicima nacionalnih manjina, ja govorim o njihovim predstavnicima, koji, dakle, zahtevaju status Raške oblasti ili Sandžaka, kako ga oni zovu, u ključu teritorijalne autonomije. Pa se to je uvod u secesiju. Prosto da bi se ponovila kosovska priča. Potom imate, recimo, više slučajeva dolaska bugarskih građana u Bosilegrad, gde podstiču raspoloženje negativno bugarske manjine prema Srbiji, da, koja je njihova država. Onda imate, recimo, delovanje Vlaha, ili bolje rečeno države Rumunije, koja podstiče sad odjednom rumunski identitet Vlaha u istočnoj Srbiji, da bi oni sad od Vlaha postali Rumuni. Sad su i nastali neki problemi u Banatu, baš zbog toga. Sasvim moguće, sasvim moguće. Onda, recimo, predstavnici mađarska stranka, koja je u parlamentu, ona u parlamentu se ponaša zaista kao stranka koju interesuje prvo samo mađarski interes, i drugo interes Vojvodine, u meri u kojoj se Vojvodina, dakle, da, odaljuje od Srbije. Evo, to je već nekoliko loših primjera koji pokazuju zapravo da su te ideje nekog vrsta ili secesije ili pretnja secesijom, ili tuženje, jel, Beograda, Briselu ili Strasburu i tako dalje, za najmanju sitnicu koja se događa, za najmanji incident, veoma učestali. Da. Tako da zapravo to je jedan lov u mutnom, gde se u toj nesretnoj situaciji ove države, koja zaista nije stabilna. Je li vi vidite neko rešenje kako prevazići tu trenutnu situaciju? Pa trenutno rešenja nema. Mislim, žao mi je što moram tako da kažem. Nema čarobnog štapića koje možda ispravi. To je kumulirano godinama i decenijama i to bi prosto moralo da se rešava korak po korak. Vi naglog i brzog rešenja nemate. Vi, razume se, morate da razgovarate sa predstavnicima tih, da, manjina kad o tome reč. Razume se, kad je od Vojvodine reč, Ustavni sud bi trebao da odigra svoju ulogu. Nama je bilo sumnjivo da on 2 godine tako jedno važno pitanje nije stavljeno na dnevni red, a raspravljao i rešavao mnoga marginalna pitanja i mnoge žalbe koje nisu bili tog nivoa važnosti i tako dalje. Dakle, važno je da institucije prorade i razume se da se čita, pre svega, ekonomski sistem polako vraća u normalu, ozdravljuje, što je do sada knjiga sa 7 pečata, ovako kako je krenulo, možemo samo očekivati još gore. Da. Jako je bitno znati u kom pravcu delovati sad u ovom momentu, jer je zaista vrlo složena situacija. Pa to zavisi od, u ovom trenutku, od opozicionih stranaka. Kakve programe imaju, koliko interesovanja okupiraju. Zavisi, razume se, i od slobode medija, jer vi morate negde da istupate. Znate, da, ja vam mogu reći utisak iz centrale, što bi se reklo, iz glavnog grada i mediji koji imaju ili nacionalnu frekvenciju, ako su elektronski, ili su novine, tu je Demokratska stranka Srbije pod prilično velikom pažnjom i pod nekom vrstom cenzure. Tako da nema ni tog neposrednog, jel, legalnog načina da se dopre, jel, do svakog potencijalnog birača. Stranka zato obavlja ova putovanja širom Srbije, ima političke timove koji su određeni za pojedine okruge i pokušava direktno u komunikaciji sa ljudima da objasni svoj program, a program ima. Dakle, za sve ove aspekte o kojima smo razgovarali, spoljnopolitičke, Kosovo, ekonomija, lokalna, da, samouprava, razna druga pitanja, ova zdravstvo, obrazovanje, kultura i tako dalje. Stranka ima jasan programski stav i mislim ima i kadar koji je već bio u državnoj upravi i vodio državu i sposoban je da krene da ga sprovodi, ali to sad zavisi od izbora, od koalicijonih formula posle izbora, od mnogo stvari o kojima se sad ne može ništa definitivno reći. Kako su vaše lične očekivanja od izbora naredne godine? Pa, bez obzira što su izborima puno priča, ja ne mogu sada da dam nikakvu prognozu. Naime, najvažnije je da izbori prođu fer i korektno. Kad to kažem, onda mislim na opasnost
da se Evropska unija ponovo umeša u izborni proces kako je to činila 2008. godine. Jer ova vlada je proizvod zapravo jednog inženjeringa političkog, u kome su učestvovali razni ambasadori, pre svega američki, i neki tajkuni iz Srbije. Izborna procedura, kampanja, sve je nagoveštavalo da će više ove takozvane nacionalne snage donesu prevagu. To je volšebno promenjeno ovom vrstom intervencije. Osim toga, Evropska unija se direktno umešala u izborni proces potpisivanjem sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju uoči izbora. Sporazum je potpisan 29. aprila, a izbori su bili 11. maja. Znate, Unija zna da je to izborni proces, da jedan takav čin može jako da utiče, vrlo manipulativno na izborno telo. Potom setite se Fijata i njegove uloge u tom izbornom procesu, koji nije bez bilo kakve veze sa Briselom. Jer očigledno je Brisel dao mig Fijatu da odigra tu rolu u Kragujevcu, dakle u centru Srbije, da će on uložiti 700 miliona evra. Evo 3,5 godine, gde je 700 miliona evra? Da. Sećate se onda ovih akcija od 1000 evra koji će svaki građanin moći da dobije i razni drugih laži i prevara koje su igrale ulogu, ali Evropska unija tu bila da tome da pečat. Jer su nju generalno verovalo. Znate, nije narod... A interesantno je da se ti ljudi stalno vrte na političkoj sceni, jedni te isti. Nema nekih promena. Mislite na strance ili na naše? Ili mislite na čelnike Evropske unije? Pa na naše mislim dobro, konkretno. Dobro, da vam kažem, to je sad stvar da, opet nekakve partijske scene i partijske strukture. Znate, u partijama se predsjednici partija ne menjuju tako često. Nigde u svetu. To je prosto ličnost koja reprezentuje i simbolizuje jednu partiju, jednu stranku i oni bivaju po 10, 20, po 30, 40 godina na čelu partije. Nije to ništa nepoznato. Tako da, što kažete, malo likova se kreće, nije problem u tome. Problem je u tome što zapravo, na tome hoću da insistiram u ovom trenutku, što je uticaj stranog faktora u delovanju političara u ovoj zemlji jako veliki, nedopustivo veliki. Oni su dakle ušli u institucije države maksimalno, u državnu upravu, dakle i spolje iznutra kontrolišu šta radi vladajuća struktura i kad god je neki problem ove koalicije koja deluje danas, jeli i te većine u Skupštini, oni su tu da pripomognu da se stvar reši. A to ovo je stanje poluprotektorata. I to je jesu se mešali recimo izbore u Sloveniji i u Hrvatskoj? U Sloveniji svakako ne. Za Hrvatsku ne mogu da kažem. Zato ovaj proces protiv Sanadera je možda i bio indukovan delovanjem Evropske unije. Ima pokazatelja za to, ali ja to nisam pratio toliko pomno da bih mogao sada tačno da odgovorim. Da. Je Hrvatska će verovatno ući 2013. godine u Evropsku uniju? Pa ja ne mislim da će verovatno. Iako je potpisan sporazum o pristupanju, to se čini kao poslednji korak, predstoji 27 ratifikacija. Dakle, u 27 država članica mora to da se odobri. Situacija je tako u Evropskoj uniji rovita da može lako da se desi da neka država ili veći broj uslovi ratifikaciju nekim svojim zahtevima pred Briselom. Ako oni ne budu mogli da budu zadovoljeni, moguće je da odloži ratifikaciju. Evropska unija sada nije ono što je bila, to je da jako nestabilna struktura koja ne može da obezbedi ni sigurnu ratifikaciju jednog sporazuma koji su njeni predstavnici potpisali. A to je bilo moje naredno pitanje, baš da pojasnite te prednosti i nedostatke Evropske unije u ovom trenutku. Da. Pa evo ovako, sve je manje prednosti, a sve više nedostataka. U odnosu na onu Evropsku uniju koju mi poznajemo iz 80-ih i 90-ih godina. I kod nas je u našem javnom mnjenju, a pre svega u političkom svetu, ta percepcija kao da se ništa nije menjalo 15 godina. A promenilo se jako puno. Evropska unija se promenila u svojoj unutrašnjoj strukturi, u načinu funkcionisanja, u svom, dakle, ekonomskom prosperitetu. Ona je sad suočena sa velikom ekonomskom finansijskom krizom. Imate problem nezaposlenosti u celoj Evropskoj uniji, slabog evra i slabog sistema upravljanja evrom. I oni su sad zabavljeni time. I proširenje, znate što je nekad bila je glavna tema, da se Unija širi na celu Evropu. Jedan panevropski projekat je delovao, toga više nema. Oni sad zabavljeni sobom, ne misle ni na koga više i to je to. Para je manje, fondovi su sve tanji,
I najbolji dokaz je, evo sad ova situacija, recimo da smo dobili kandidaturu. I ako je dobijemo u martu, mi iz tog predpristupnog fonda nećemo dobiti više od 190 miliona evra koliko smo dobijali do sada. Bez obzira što se otvaraju tri nove pozicije za koje možemo dobiti novac, ministar Đelić je dok je bio ministar za evropske integracije tvrdio da to može biti 300-400 miliona godišnje da. Kad dobijemo kandidaturu. Sad se vidi da u kasi nema više nego 190 miliona, jer se budžetska ciklus od 7 godina zatvara sa 12. godinom. Imaju toliko koliko smo i do sad dobijali. Znači, to bogatstvo fondova što privlači naše političare strašno. Njima je važno da negde dobiju zajam ili neku investiciju da, i tako da. Dalje. Prosto mentalitet jedne parazitske ekonomije. On kod nas vlade. Mi treba tamo da se udenemo kao neki parazit koga će neko da hrani. Znate. Kako e sad više nema te... hrane tamo toliko da bi taj parazit... Izvinjavam se, taj Đelić je potreš što je podneo ostavku. Kako pa, bi ovako da vam kažem, lično to vrati? On je negde u tom činu korektan, pa čak i častan. Osetio neku odgovornost na sebi. Pa moguće da je to, ali vidite, Đelić je znao čemu se radi od početka. Mislim, ja ne mogu da opravdam nikog ko je vodio u politiku Kosovo za kandidaturu. A on je učestvovao u vođenju te politike. I pošto nismo dobili kandidaturu, on je dao ostavku. A da smo dobili kandidaturu, a dali Kosovo, ne bi je dao. Znate, tako da, mislim, to je veliko pitanje. Naime, on je prosto hteo tu da uloži svoj autoritet koliko ga je imao kod ljudi iz Evropske unije, zato što je radio punom parom na tome, a oni su ga izigrali. E sad, znate, mene kao građanina ne mora da interesuje to što je neko nekog izigrao. Ja sam znao do i pre godinu i dve da mi nećemo dobiti kandidaturu ako ne priznamo Kosovo. DSS je o tome govorio neprekidno, ne samo ja, nego da. I predsjednik Koštunica. Evo sad i Dačić konstantno to potencira. Pa vidite, to je nešto na što treba reći, znate, onom dečijom Dobro jutro Kolumbo. Da. Naime, kad su ptice na grane počele da pevaju da nam je priznanje Kosova uslov za kandidaturu, onda i Dačić rekao. Ali kakve to koristi ima ako su već svako jutro ova ptica probudi sa tom pesmom? Znači, to je jedna, tako kažem, naknadna pamet od koje nema mnogo koristi. I na samom kraju ovog našeg razgovora, pošto se naša emisija polako, ali sigurno bliži kraju, u kom pravcu po vama Srbija treba da ide u narednih par godina? Pa prvo mora da preispita taj sporazum sa Evropskom unijom. To više ne funkcioniše. Jednostavno, to je ekonomski za Srbiju veoma loše. Ona ne može da izvrši tu liberalizaciju trgovine koju traži trgovinski sporazum. Ona nema izvesnost cilja, jer mi ne znamo da li ćemo i kada ćemo biti članovi Evropske unije, da bismo sad kalkulisali koliko nam treba do tog trenutka. Znači, sve se obrće. Mora se okrenuti novim tržištima, tamo gde naša roba ima prođu i gde ima svoje tržište, pre svega poljoprivredni proizvodi. To nam je najveća privredna grana koju prosto bagatelišemo kao politički faktor. Tu nema subvencija dovoljno, nema pametne politike, organizacije. A zašto? Zato što smo okrenuti zapadu, gde ne možemo to da prodamo, a ne istoku gde možemo i gde imamo tržište. Znate, realni sektor, građevinska industrija, orijentisanost ka državama koje imaju kapitala i koje hoće da ulože u Srbiju, ako mi izađemo, ako mi tražimo, ako budemo išli sa projektima ka njima, Rusija i Kina pre svega. Da. Naravno, dakle, tu se pravi neki balans u odnosu na zapad, gde mi imamo sad isključivo spoljnotrgovinsku razmenu, od koje imamo puno štete, tako da kažemo, jer smo nekonkurentni. Ovdje imamo šanse da imamo neku vrstu konkurentnosti i ne mislim sad da se sad okrene leđa Evropskoj uniji, ali da se, dakle, ta politika 100% orijentacije ka toj adresi okrene prema svetu koji se razvija višestruko. Više nemate razvijeni zapad i nerazvijeni istok. Mi sada vidimo da će istok biti spreman da daje novac zapadu da bi izašao iz krize. Da, to vam da, je da. Živa činjenica. Ako vlada ili država ne izvuče konsekvence iz tih činjenica, onda ona ne prati događaje. Naša politika je trenutno okrenuta ka zapadu, je li ima neke mogućnosti možda da krene malo ka istoku, ka Rusiji, pa Kini, to što ste malo pre naglasili? Ima mogućnosti ako dođe druga vlada. Sa ovom vladom ne. Oni su prosto vezani za zapad, znate, neverovatnim lancima
i prosto to je, ja mislim, dovoljno i korumpirana struktura baš od strane Zapada da bi mogla da se odveže od toga i to je završena priča. Sad treba jedna zdrava politika koja će imati, dakle neće imati nikakvu prednost a priornu istog Zapad, nego tamo gde država ima najviše koristi. Da. Tako da to mora nova vlada da radi. U kom smislu vidite neki dalji ekonomski napredak Srbije? Pretpostavljam da imate odgovarajući program da. U sklopu partije koji je vezan za ta ekonomska pitanja. Da, pa vidite, mi imamo program koji je pre svega vezan za lokalnu samoupravu i podizanje ekonomije na tom nivou, ali to je sad jedan, tako kažem, mikroekonomski program, a ovaj je veliki makroekonomski, on je vezan za neke sektore privrede za koju Srbija ima, tako kažem, dobru pripremu i znanje i naravno prirodne resurse. Pre svega poljoprivreda, građevinska industrija, elektroprivreda, tu treba ulagati i, dakle, raditi posao sa profitom i naravno otvarati radna mesta. I naravno oslobađanje privatnog preduzetništva, to je dakle oslobađanje od velikih nameta i obaveza kako bi i taj deo privrede... Pa vidimo danas i po štampi, i po televiziji, i po radiju i po nekim drugim medijima da je jednostavno ta ekonomska kriza i veliki nameti koju država diktira, praktično da su oni ugasili negde preko 5000 firmi u Vojvodini. Da. Što je strahovito veliki problem. Da, i to je najveći broj privatnih firmi. Da. To je najveća šteta što taj privatni ogromni su nameti, kapital zaista. Nije proradio, što je preduzetništvo, tako da kažem, zakovano teškim propisima i što se stalno radi, tako kažem, van zakonskih okvira. Te navike su prosto potencirane poslednjih godina i onda imate loš rezultat. Znate, privreda koja pada, je li tako, i korupcija koja raste. To je slika Srbije u privrednom pogledu. Vaša kraća očekivanja od večerašnje tribine u Odžacima, kakvu poruku možete poručiti? Pa nema velike poruke, prosto ljudima. Hoćemo da predstavimo ljudima šta radimo i šta ćemo da radimo. Hoćemo da taj program malo približimo, da živom rečju komuniciramo i da i postavimo neka pitanja, ne samo mi da govorimo i da neku otvorimo nadu jer za Srbiju. Mi mislimo da to možemo kao stranka, čini nam se i zapravo uvereni smo da u direktnoj komunikaciji sa građanima to najbolje možemo da uradimo i Odžaci su večeras na dnevnom redu prema tome. Jeste, i Odžački opštinski odbor je ovako dosta aktivan u posljednje vreme. Jeste, to je odbor za uzor što se tiče Demokratske stranke Srbije i naša želja da ih imamo što više po Srbiji. Takvih i tim nam je i draže što smo u Odžacima. Hvala vam na gostovanju u emisiji. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledalci, naš večerašnji gost bio je potpredsjednik Demokratske stranke Srbije, Slobodan Samardžić, kome se zahvaljujemo na učešću u programu.